plakami. A kada? Ne mora zatvaraš vezir. Drage pičke. Ako mi da se ugušiš. Kuće je. Najvećeg ljudaka gledajte na ovaj YouTube, Facebook, brate, to je naš kapci dva. Facebook! Sljedeći put će me imate strah. Sljedeći put ni tebe svim u sandu kako ovako nastaviš, brate. Hvala, burazer! Hvala! Aj, kure! Beži! Bolje nek radi s kacim, beži, a padne. Ajde, tira je! Lega! To pusti! Beži, bre! Perfect. So what else? Nešto, beži nešto. Dobro je! Da pada, kuj pada! Pada sneg! Pada! Čak, stani, turiri malo! Thank you, look. Stavimo, Kristina Matić. Zapravo dobro. Šta vrima, Kristina Matić? Kurat! Jebeš kacigu, bre. Ja sam mu dao kacigu ko slučajno padne. Neće da. Či mene da, neće nik. Tera sam ga ja. Ujeba!
Da si, bre, normalno. Čekaj, stani. Okala! Hajde, veseli se, bre, čoveče! Okala! Idemo dalje, stari, bez kacige. Drži. Gore. Jako moraš. Moraš brzo. Ajde.